Radovi na izgradnji trotoara u Drinskoj ulici u najvećem selu u Mačvi počeli su pre 10 dana. Od centra Badovinaca prema Pavlovića mostu novih 1300 metara pešačke staze značajno će doprineti bezbednosti meštana, najpre dece i biciklista u saobraćaju. Opštinskim budžetom za ovu namenu opredeljeno je 9 963 000 dinara bez PDV-a, a izvođač radova je preduzeće Stobeks iz Loznice. Konačno smo uspeli da preko lokalne samouprave opštine Bogatić izdejstvujemo da se radi trotoar u ovoj ulici gde je frekvencija saobraćaja i gde zbog bezbednosti najviše dece i starih ljudi da uradimo trotoar u Drinskoj ulici. Nadam se da će lokalna samouprava imati razumevanja pošto je i put prema Bogatiću, Karađorđeva ulica, treba nastaviti sa ovim, ne treba na ovome stati. Jer mi u Badovincima imamo pravac Bogatić-Pavlovića most i od Crnobarskog salaša prema Mačvanskog prnjavoru, to su državni putevi. Frekvencija saobraćaja ovde je velika i zbog graničnog prelaza, a i zbog velike eksploatacije šljunka. Da bi sklonili decu i zaštitili, znači da ne bi slučajno došlo, ne daj Bože, do nekih neželjenih scena, a već ih je bilo, borit ćemo se na sve načine da u ovim pravcima uradimo trotoare koje biciklisti već koriste. Znači ovo što je urađeno u tri pravca, trotoari, čak u tim delovima nemamo ni bicikliste na putu i oni koriste ovaj trotoar kao biciklističku stazu i mnogo su bezbedniji, ljudi su prezadovoljni. Nadam se da ćemo samo nastaviti sa radom, da neće stati na ovome. Za mene kao meštanina Badovinaca ovo je veoma značajna kapitalna investicija, jer s obzirom da povezuje ovaj regionalni put sa granicom Republikom Srpskom, veoma je prometan i s tog razloga je bitan za naše decu, prvenstveno koja ide ovim putem svaki dan do škole i vraćaju se, a i sve ostale, naravno, naši građani. I bicikliste, naravno, kojima vidite sami koliko ovaj put frekventan. Godinama je pijaca u Badovincima bila na ulici, pa pijačnim danom saobraćaj nije mogao da se odvija nesmetano. Za te namene sada je uređen prostor i za mesne zajednice, doma zdravlja i stambenih zgrada. Raspoloživim sredstvima uređen je i parking ispred crkve, a u mesnoj zajednici navode da će se truditi i dalje da uređuju centar sela, ali i ostale ulice.